nosim plavo svetlo, vraćam stvari sve na mesto tamo, tamo gde smo. Upravo ljubav vodili, zadnji put čudali i govorili. Upravo ja sam voljena i upravo sama ostavljena. Upravo ljubav vodili, zadnji put čudali i govorili. Upravo ja sam voljena i upravo sama ostavljena. Večeras sa nama po treći put Jelena Karleuša. Kako vam se sviđa večeras atmosfera u Džil klubu? Super, najbolje je do sad. Mislim da je najbolje i drago mi je što sam na Badnje veče ovde i vidjeli ste po atmosferi da je stvarno večeras vrelo. Ludnica. Imali neki novi projekta za buduće vrijeme? Evo sad treba da izađe nova pesma, Muškarac koji mrzi žene se zove i promovisat ćemo sigurno i ovdje. A onda novi album u martu i tako, radi se. U vašoj Švicarskoj mi se veoma sviđa, pogotovo Cirih i Bahnhofstrasse, to mi je omiljeni deo Švicarske. Volim da obilazim radnje u Cirihu i da imam već omiljene butike i tako dalje. Super je klopa, super je atmosfera. Naši ljudi su ovdje super. Obožavam da dolazim u Švicu. Za posljednje da kaže nešto vašim fanovima u Cirihu. Pa ništa, evo da očekuju novu pesmu koja će biti fantastična. Insomnia je pesma koja je obeležila prethodnu godinu 2010. Mislim da je to bila jedna od mojih najuspešnijih godina. All About Diva koncert u Beogradu. DVD je izašao sa tog koncerta, Insomnia, evo sada treba da izađe novi singl koji će najaviti novi album, tako da na proleće krećemo opet punom parom sa novim pesmama. Nadam se da ću onda sa novim pesmama doći opet ovdje u Džili u Švajcarskoj.